Откуда пуца? Odi kod drva je. Tu od, ja ću čuvat, ajde. Tu, sad se izvizida. Sad se izvizida. Evo ti ga plavi, vidiš ga. Cijelo vrijeme s bokom. Idemo, idemo, idemo sada. Skoro sam strgao pištenje. Sada ga pukna. Pojte dinom sada, te nekaj ne pogodi. Trči, trči, trči. Hit, hit, hit! Napokon! Ide, ha! Banditi! Evo ga! Znaš šta je dobro to kad ti neko povuče iza? Isto, svak neko izleti. Hajde, dečki, tu je. Ne diži ruku, ni vrta, va. Ajde ti, Leonardo. Ne smiješ Rafa, va. To, ajmo, Rocky. Pa nije unutra, vani sam bio. Ajmo, Rocky. Vani, još jedan iza njega. Razad! Sredi noćni orle. Prijatelja, lako. Nema žurbe. Ti ga! Ti ga nisi dobio! Hit, hit, hit! Ha? Ha, dobili ste, dobro. Gledam, pucaš, ja dobio si ga. Ne moš pucat, mrtav. Ha, ha!